Sa nama je danas Mihajlo Bonđi, momak iz Stare Pazove, redovan student treće godine Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu, osnivač i predsednik Inovacionog centra za edukaciju i razvoj i koordinator lokalnog inovacionog startup centra kao projekta Regionalne razvojne agencije. Drago nam je što se na kraju semestra i u mnoštvo drugih obaveza imao vremena za našu emisiju. Mi smo došli u tvoj prostor i za početak, kako otprilike ide ova emisija, krećemo malo sa tvojom biografijom i ovo što sam pročitala najavi da si redovan student Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, to je već uspeh. Kako ti je to uspelo, kako si se za to pripremao, šta ti je bilo najvažnije, koliko je to bilo teško, lako? Pa, za početak, pohađao sam osnovnu školu u Boško Pokoljević Pinki u Staroj Pazovi i zahvaljujući nastavnicima imao sam priliku da učestvujem na mnogim takmičenjima i na sajmovima koje smo organizovali u prostorijama škole. Najbolje, to jest najveći uspeh sam imao iz matematike i tehničkog, što je kasnije dovelo i postaklo me da upišem srednju školu. Dobro, iz matematike i tehničkog, to od početka školovanja? Od početka, da. Predmeti bili tvoji omiljeni? Pa od već trećeg razreda sam krenuo na takmičenje iz matematike i već sam tu imao uspehe i na opštinskom, kasnije i na okružnim takmičenjima. U tehničkom, koliko se sećam, u sedmom i osmom razredu jednom je bilo takmičenje iz pravljenja aviončića drvenog koji se baca da što duže leti, a drugo je bilo konstrukcija formule drvene sa električnim motorom i cilj je bio da on ide što više pravo. I tu sam, nećem se, ali došli od okružnog takmičenja. Od tvojih poznanika ja sam čula to da si volio da praviš kao mali nešto sa elektromotorima i nešto oko struja i da te to, mislim, nije plašalo nego zabavljalo, tako da je to već vodilo nekoj školi u tom smislu. I elektrotehnički fakultet, do njega vode razne škole, između ostalog jeste i poznata tehnička škola u Beogradu, elektrotehnička škola Nikola Tesla. Kako je to izgledalo tamo, tvoj smer je bio? Administrator računarskih mreža. Dobro. To je jedan od boljih smerova u našoj školi. Mnoge moje kolege koje danas poznajem sa fakulteta, to jest najviše znam iz svog odjeljenja, ali i dosta iz drugih, najviše elektrotehnički fakultet upisuju đaci baš iz elektrotehničke škole Nikola Tesla, a zatim iz matematičke gimnazije. Čak i danas po društvenim mrežama vidim profesori se hvale iz koje škole, koliko učenika je upisalo školu, tako da postoji takmičarski duh između ove dve škole. Da, u javnosti nekako dominira matematička gimnazija, meni se barem čini, ali i tehnički ima taj smer koji je prestižan za elektrotehniku. Da, mi malo manje učimo matematiku, gde u matematičkoj gimnaziji je akcenat na to, imaju i više predmeta. I sam upis na fakultet zahteva poznavanje matematike, radi se prijemni ili iz matematike ili iz fizike i zato oni baš dominiraju na tom prijemnom i zbog toga se više zna. Ali mnogo ljudi, tj. Đaka, upisuje iz Tesla. Dobro, a Tesla ima neki, koji predmet je ključni? Ima neki uvod u elektrotehniku ili tako nešto se zove? Da, vrlo je sličan program srednje škole i fakulteta. U prvoj godini su opšti predmeti i malo na drugoj, osnove elektrotehnike, elektronika, matematika, fizika, tako i na fakultetu isto imamo osnove elektrotehnike 1, osnove elektrotehnike 2, uvod u elektroniku, matematika 1, matematika 2 i kasnije u odnosu na smerove, kako i u srednjoj školi, tako i na fakultetu, se više ustručava za određenu oblast. Ti si na budžetu, na elektrotehničku. Jesam, da. Koliko vas upisuje, recimo, na budžet? U tvojoj generaciji, ti si treća godina, znači pre tri godine, koliko je uspelo da se upiše na budžet? Koja je kvota bila za budžet? Drugačije je za drugu, treću i četvrtu godinu, to zavisi od smerova. A prvu godinu upisuje se na dva odseka, jedan je elektrotehnika i računarstvo, tu ima najviše budžetskih mesta, ako se ne varam, 400. I odsek za softversko inženjerstvo, tu ima 30 budžetskih mesta. A koje si ti upisao? Ja sam opšti elektrotehnika i računarstvo i zatim smer računarska tehnika i informatika. Što je vrlo slično ovom softverskom inženjerstvu, ali imamo par predmeta koji se razlikuje. Se nešto posebno spremao za prijemni? Za prijemni sam išao baš na elektrotehnički fakultet. Oni su organizovali pripreme za matematiku.
tako da sam tu najviše naučio. A nisi u toku srednje škole uzimao neke privatne časove ili kao maturant ne, nešto? Ne, samo od februara je krenuli ti časovi. Na elektrotehničku? Da, da. I to je bilo dovoljno? To, pa meni je bilo dovoljno. Mnogi uključujući se, i uspeh iz škole, da. Da, mnogi se ispremaju i po godinu dana, ali meni je ovo sasvim bilo dovoljno. I da upišeš taj smer, pretpostavljam da je to isto prestižan smer u tehničkoj školi, odnosno u Tesli, isto ti je bilo dovoljno osnovna škola ili si se tu nešto posebno spremao? Za srednju školu je bilo potrebno da se potrudi. Naš smer je bilo potrebno 95 bodova, što je poprilično mnogo. To je zahtevalo po 18 bar bodova na sva tri testa, srpski, matematika i opšti, i plus bar blizu Vukovca da je bio prosek. Da. Tako da je za to više bilo spremanje, a za fakultet je bilo potrebno da se uradi bar 50% na testu. Dobro. Da li to neka, to takmičarski duh što si pomenuo između tehničke i matematičke, da li se to održava na fakultetu ili sad to više nije bitno kad si već prošao to prvo godinu? Pa sad već to nije više bitno, više se prepucavam ko je na kom smeru, ali svaki smer je kvalitetan i ima poslova za sve. Da te pitam, da li si zadovoljen organizacijom rada na fakultetu, kako to izgleda, da li te omogućava dovoljno da napreduješ u tim nekim oblastima za koje si se ti opredelio za sada? Elektrotehnika traje sada 4 godine. 4 godine i nekih onda se nastavlja. Nekih dana je bilo 5 godina. Pa sad je podeljeno na 4 godine i još 1 godina master studija. To je usavršavanje osnovnih. I nakon toga mogu da se idu i na doktorske studije. A što se tiče organizacije fakulteta, za naš smer su okej predmeti koji se drže, ali nije dovoljno svakako. Potrebno je i samostalno nešto da se istražuje kako bi išta uspeli. Taj deo samostalno možda nadoknađuješ ovim drugim aktivnostima. Ti tako u stvari nalaziš ovim drugim aktivnostima, pa si tako u tvojoj radnoj biografiji stoji da si od marta koordinator lokalnog startup centra u Staroj Pazovi. Šta je tvoja uloga u tome, mislim, konkretno? Moja uloga je da komuniciram između Regionalne razvojne agencije Srem sa opštinskim nadležnim licima, pošto su oni bili organizatori. Da, regionalna ga je osnovala, a finansira ga ministarstvo. Kabinet ministra za tehnološki razvoj. Da. I opština je učestvovala u samom opremanju ovog prostora. A moja uloga je da komuniciram sa njima i sa korisnicima koji koriste samo ovaj prostor, da budem tu, kako bi se u narodu reklo, domaćin, da im pružim sve informacije koje su im potrebne i da osposobim prostor tako da sva predavanja, kursevi i radionice, sastanci proteknu u najboljem redu. Dobro, i kako ti to ide za sada? Pa za sad je sve bilo u redu. Svi rade svoj deo posla, što bi se reklo. Ovaj prostor je nov i trebalo bi da bude useljen, kako se to kaže. Da, mi smo ovde videli lepe prostorije za te namene. Da li je to prošlo neki konkurs? Kako je to izgledalo? Bilo su 2 konkursa. Prvi, posle prvog su 4 tima koristila ovaj prostor. Tad ja još nisam bio tu. A ove godine je bio raspisan još jedan konkurs. Bilo je i takmičenje. Prijavila su se 4 tima, prva 3 su dobili laptopove, a sva 4 pravo na korišćenje centra. Takođe, centar koristi inovacioni centar za edukaciju i razvoj, o kome ćemo pričati, pošto je to tvoje, dobro. A samo ovo još par reči o ovome, uslovi korišćenja su da imaju na neko vreme besplatno ovaj prostor ovde, da, ili ne? Da, sad ne znam, u zavisnosti koji ugovor potpišu, ali na određeni broj meseci mogu da koriste prostorije. Imaju svoju kancelariju i plus ovu konferencijsku salu gde sad sedimo da koriste za svoje potrebe. Dobro, a šta je bilo presudno da dobiju taj prostor? Konkurs, odnosno takmičenje, je bilo za najbolju start-up ideju, odnosno za započinjanje biznisa. I kriterijum je koliko je sprovodljiva ta ideja, koliko može da se realizuje, da li je inovativna, i bile su teme održivi izvori, obnovljivi izvori energije, energetska efikasnost i tako dalje. A možda znaš ko je dobio, mislim da nabrojiš ko je to dobio?
Ili koje su ideje prošle, ako ne, su to firme ili pojedinci ili... Imaju i firme i pojedinci, mogli su svi da konkurišu, da. I među ta četiri ima i firme i pojedinci? Da, da, da. Dobro, a pomenuli smo ono što je tvoje, odnosno vaše, a to je inovacioni edukativni centar. Inovacioni centar za edukaciju i razvoj, da. Dobro. To je centar gde mogu svi đaci, studenti i mladi sa teritorije opštine Stara Pazova da se učlane i besplatno da pohađaju kurseve, predavanja i radionice centra. Trenutno sad su nam otvorene prijave za kurs 3D štampe i modelovanja i kurs robotike elektronike. Također, na našem sajtu postoji anketa gde mogu da glasaju za nove kurseve ili da predlože nove, tako da mogu da saznaju sve što ih je do sad zanimalo, a nisu imali gde. I ako, naravno, se za taj kurs prijavi dovoljan broj zainteresovanih, mi ćemo onda probati da organizujemo taj kurs i to će držati studenti ili mladi koji su stručni u toj oblasti. Tvoje kolege? I između ostalog i moje kolege, da. Dobro, a šta je... Kakve su pogodnosti u stvari? To je besplatan kurs, tako? Koliko traje? U zavisnosti od same tematike i koliko, naravno, bude i njima zanimljivo, ako vidimo da ih više nešto zanima, možemo i produžiti kurs. Konkretno sad ovaj za 3D štampu i modelovanje će otprilike biti 4 dvočasa, jedan uvadan i 3 praktična gde će oni moći i sami nešto da naprave. A kurs robotike planiramo otprilike 2 meseca da traje, jednom nedeljno da bude dvočas. Vi ste, negde sam pročitala, planirali da to budu učenici 7. i 8. razreda osnovne škole? Mogu da pohađaju neke od tih mogu svi. I srednjoškolci? Da, mogu, ali mogu svi, mladi. To smo rekli jer mislimo da će oni najbolje da razumeju gradivo, ali evo i sad imamo već 24 prijave od toga i od 3. razreda na osnovne, pa i studenti. Ko će razumeti ovi iz 3. razreda osnovne? Pa vidjet ćemo da napravimo grupe gde su samo ti mlađi i gde su stariji, pa da prilagodimo kurs, ono što oni mogu da razumeju, da im to ispričamo. Mi ovde vidimo iza tebe jedna mašina koja je za tu 3D štampu. Da, imamo... Šta su njene mogućnosti? Imamo tu jedan 3D štampač, dobit ćemo još dva, to jest donećemo. Moguće je da se naprave razne figurice ili neki delovi koji su unikatni, nemaju sad da se negde kupe, a od plastike. Ovi što mi imamo su više za hobi, odnosno baš savršeno za to, za pokazivanje. Postoje i neki skuplji za komercijalne upotrebe, ali mi ovde koristimo ove za hobi. Naprimer, koristit ćemo ih i u kursu za robotiku, gde ćemo napraviti šasi od automobila koji izbegava prepreke. Tako da ima mnoge mogućnosti, mogu da se i prave neki za ličnu upotrebu, naprimer, ukrasi za jelku ili vaza. A dobro, kad se kaže štampač, dobro, 3D, to nam govori da se radi u prostoru, ali kad se štampač kaže, to se misli da ima nešto napravljeno, pa se preko toga štampa. On štampa tako što ima podlogu i štampa u slojevima, koji su 0,2-0,4 mm i kao da ređate papire koji su, da kažem, isečeni. I jedan po jedan sloj, on tako štampa, ide do gore i na kraju se dobije. To nedavno bilo u medijima neka kuća je pravljena na neki sličan, mislim, možda. Da. Možda to ima i kakve veze. Vidio sam, ali to su već velike mašine koje... Dobro, ali princip je sličan. Da, da, ide se sloj po sloj. Sad, da li su oni ređali cigle jedan nivo, pa se pomere, pa ređaju drugi. Tako i ovaj štampač radi, on. Jedan sloj pa se pomeri na gore, pa iscrta još jedan sloj i tako do kraja. Dobro, zanimljivo, ideće mi produkte toga kada bude. Hoćete, da. Da. Vi ste na sajtu Inovacijalnog centra za edukaciju naveli da su prijatelji opština Stara Pazova, mesna zajednica Stara Pazova, inovacijalni start-up centar u čijem ste prostoru i lokalna fondacija Stara Pazova. Nedavno ste dobili sredstvo. Mislim da se već delimično ispričao o čemu se radi i zašto će ta sredstva biti upotrebljena. To su ta dva kursa. Od lokalne fondacije ćemo istrošiti sredstva na kupovinu kompleta za kurs robotike i materijale potrebne za 3D štampu. Tako da će polaznici imati priliku i da naprave i svog robota i neke razne elektronske uređaje, ali po potrebi šta im bude palo na pamet, šta budu oni sami konstruisali za ličnu upotrebu i na 3D štampaču i ako smisle nekog jednostavnog robota. Pošto to zvuči vrlo interesantno, koji je maksimalan broj koji može da pohađa taj kurs?
Pravit ćemo grupe do 24, jer u samom prostoru ovdje imamo 12 stolova po dve stolice, ali gledat ćemo da sve prijavljene raspodelimo u grupe i da shodno tome i održimo. A dokle traje prijavljivanje? Za kurs 3D štampe modelovanja je do 15. decembra. Planiramo prvo predavanje da bude 18. decembra, a za kurs robotike i elektronike su prijave do 31. januara i onda već u februaru krećemo sa predavanjima. Dobro. Pre ovoga o čemu smo mi pričali, prošle godine za neke ustanove kulture si napravio interesantne web sajtove. Prethodne godine, kada si bio prva godina fakulteta, napravio si edukativne knjižice, elektronske knjižice. Objasni nam kako izgledaju, koliko se može ovako objasniti. I da li su još uvijek nekako dostupni, kako su dostupne, da li su dostupne, na internetu ili nekako? Prvo, za sajt za Centar za kulturu Stara Pazova napravio sam virtualnu galeriju sa pogledom u 360 stepeni i kad uđete na sajt možete vidjeti trenutnu izložbu kao da ste baš tamo u galeriji Mira Bratka. Također mogu se vidjeti prethodne izložbe koje su sada arhivirane u elektronskom obliku i također na sajtu se mogu vidjeti i objekti Centra za kulturu. Na primjer, možete ući i vidjeti celokupan prostor i kretati se u njemu u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. A što se tiče ovih interaktivnih knjiga, u saradnji sa Zavodom za udžbenike u Novom Sadu, uz knjige same za nacionalne manjine na slovačkom jeziku, uz bukvar i uz muzičku kulturu se dobija CD na kome se nalaze te interaktivne knjige. Tako da kupovinom tih udžbenika zajedno se uz njih dobija CD. Muzička kultura je napravljena tako da ima elektronska knjiga na kojoj se nalaze razne mozgalice, igrice, puzle i klikom na nekim obeleženim mestima se puštaju razne pesme i zvuci instrumenta koji se izučavaju na predmetu. A za bukvar je malo drugačije, on predstavlja platformu za učenje slova i pored animacija pisanja slova, za svako slovo postoje slogovi i primjeri reči sa slikama za baš konkretno slovo i po jedna pesmica. I svako slovo ima svoje zadačiće gdje oni uče reči sa slovima rečenice i tih zadataka ima preko 300. I na samom kraju oni imaju priliku da isprobaju svoje znanje na interaktivnim testovima. To je za koji uzrast? To je za prvi razred osnovne škole za slovačke nacionalne manjine. A bi moglo da se upotrebljavaju u nastavi? Da, to se i sad upotrebljava u nastavi. Slali su mi slike baš sa časova. Deca su baš zadovoljna sa tim. Pomaže im u nastavi, tako da u osnovnim školama se i koristi to. Ovo sve što smo pomenuli si radio kada si već bio student. Ove interaktivne knjige u periodu između završetka srednje škole i upisan na fakultet. Dobro, to si imao slobodnog vremena, najduže leto, ali to? Pa to je čak u stvari bilo i sam upis na fakultet kad sam to krenuo, tako da sam uporedo i učio za upis na fakultet i radio knjige. Eto, to mi je zanimljivo, to uporedo. Vrlo zahtevan fakultet studiraš, elektrotehnički je jedan od najtežih među fakultetima, pogotovo tehničkim. Kako uspevaš da sve te aktivnosti održiš u tom ritmu i sve da postigneš i da si dobar u svemu tamo? Trudim se da se što bolje organizujem, kada treba da učim, a kada treba nešto da radim. Ukoliko se desi da se... Pa i učenje je rad. Pa jeste rad, ali mislim na rad, na primjer, u inovacijom centru i u ovim pravljanjima knjige. Vrlo malo ostaje slobodnog vremena za učenje. I onda to se trudim da maksimalno što bolje iskoristim. Jeste malo, ali gledam da što bolje to iskoristim. Ili imaš neki poseban sistem? Kako si učio u srednjoj školi, kako učiš sad na fakultetu? U fakultetu sad u ovim prazninama od obaveza učim, a u srednjoj školi sam imao više slobodnog vremena, pa nije učenje predstavljalo toliki izazov. Putovao si, to nismo pomenuli, ali nekako čini mi se, putovao si u srednjoj školi Stare Pazove, u Teslu, si putovao da, si stanovao? Da, svaki dan sam putovao u srednjoj školi. To je dodatno opterećenje i gubljenje vremena. Jeste, po bar 3 sata dnevno sam izgubio samo na putovanje. Sada, dok sam na fakultetu, sam ili u domu ili putujem, ali svakako imam tamo dom kad ću ispiti da stanujem tamo. Da.
Kada i kako si se zainteresovao za informatiku? To nismo pitali na početku. Šta, rekli smo da ti je interesovao tehnička matematika, a ipak je ovo još nešto kada si neki prvi računar, da. Recimo, pa, kada najveć, te doživio. Najveći uticaj, kao što sam i naveo malo pre, jeste u periodu osnovne škole, na raznim sajmovima koje smo organizovali praveći razne prezentacije. Tu smo morali da povezujemo računare sa projektorima. Svaki put je to bio bar tad novi izazov, novi problem koji mora da se reši, i sam taj proces od problema do rešenja i učenje na greškama je svakodnevnica jednog čovjeka koji se bavi, to jest radi sa kompjuterima. I meni je to predstavljalo zadovoljstvo, taj dolazak do rešenja, i danas na fakultetu radimo sa nekim programskim problemima koji su znatno teži i zahtevniji, i jednostavno kada dođete do tog rešenja i kada imate neki završeni rezultat, proizvod, taj osjećaj je neprocenjiv. Tako da to je nešto što me motivisalo da radim. Da, to je neka vrsta, mislim, satisfakcije za sve ono što radiš. Da. A su to bili interni sajmovi što si pomenuo? To škola organizovala i to na nekom višem nivou, kako se to dešava? Pa, to su nastavnici imali ideju da jednom je bilo dani voda, drugi put dani svetlosti, i onda su oni zajedno sa učenicima, koji i sa mnom i sa drugim učenicima, koji su bili zainteresovani, oni pravili smo makete neke. A o kojoj školi govorimo? Osnovna škola Palkoljević Pinki. Da. Dobro, zanimljivo je to. A zanimljivo je ovaj moment da izgleda da ste tvoja generacija je mlađi, mnogi su uvidjeli da moraju biti ne samo ako su u tehničkom fahu, to elektrotehničari i tako dalje, nego i muzičari i umetnici i tako dalje, da moraju da se organizuju dobro i da obezbede sebi i sredstva da prikažu svoje talente. Znači, imate i tih menadžerskih sposobnosti, ti očigledno, pošto si i ovde u start-up centru si menadžer, je li tako, da. Među ostalog, a imaš i ovaj naučni deo koji te, i taj, recimo, element zadovoljstva da rešiš neki zadatak, neki problem. Kako ti to miriš? Šta ti je, da li ti je tu nešto teško? Ljudima je obično ova komercijala, mislim, naučno i umetnički nastrojenim ljudima to je bilo opterećenje godinama, ali sada ima i onih kojima je to između ostalog zabavno, ali svakako izgleda neophodno. Da, to jeste, to danas se zove soft skills, odnosno meke veštine komunikacije, odnosi sa drugim ljudima i tako dalje. Smatram da su neophodne, ako ne čak i bitnije od samih stručnih tvrdih veština koje imamo. Koje su možda neke osnovne ili temeljne, to što kažeš tvrde veštine, to je ono nešto za što si talentovan, da, šta si učio. Na primjer, kao za mene programiranje, to je tvrda veština, ali menadžerstvo, da kažem, i komunikacija što sa privredom ili sa drugim subjektima su meke veštine koje su neophodne. Imao sam priliku sa dosta mladih ljudi da vidim da su talentovani, ali nemaju te meke veštine i ne mogu da pokažu javnosti za šta su sve sposobni. Ja sam, zahvaljujući studentskoj organizaciji u kojoj sam trenutno, imao priliku da dobijem dosta znanja iz mekih veština, što mi je danas pomoglo i osnivanju ICER-a i uvođenju. Dobro, i te veštine mogu da se nauče? Mogu, naravno. Postoje i predavanja i razni kursevi koji mogu da se održe, da se pospešuju veštine kod mladih. Takođe i te kurseve planiramo ovde da održimo ukoliko bude interesovanje. Uslovno rečeno, te menadžerske kurse? Mislim, pa, između ostalog, da. Dobro. Dobro, to si već ušao u sferu koja bi mogla se nazove tvoje vannastavne aktivnosti. Da, da. To si pomenuo, organizaciju studenta, još nešto? Da, ISTEKA, to je udruženje studenata elektrotehnike Evrope sa lokalnim komitetima širom, najviše zemalja Evrope. Da li te neko preporuči za to članstvo? Da li te delegira ili kako se postaje član? Kod nas u Beogradu, ima još i u Novom Sadu i u Nišu, ali u Beogradu se mogu svi učlaniti koji su studenti elektrotehnike. U drugim zemljama postoje druga pravila, imaju možda i neke testove za učlanjenje, ali kod nas mogu svi zainteresovani da se učlane. I cilj organizacije je da se povežemo i da prenosimo znanja
između nas, kako lokalno, tako i sa studentima Evrope, da upoznajemo i njihovu kulturu i da učimo i te meke veštine i tvrde, odnosno sva znanja koje imamo međusobno da podelimo. Sad, ove gotovo dve godine za nama nisu bile naklonjene uopšte nekoj direktnoj komunikaciji. Koronavirus je sve to sve i što treba i što ne treba na virtualno i tako dalje. I sad o nekoj komunikaciji druge vrste vjerojatno se ne može ni govoriti među vama. Ali da li ti je ovo donelo neka nova saznanja i neku komparaciju uslova rada, sistema rada? Da, imali smo čak i u okviru organizacije smo sprovodili razne kvizove, druženja i predavanja koje su bila online i koje su pratili iz cele Evrope komiteti. Tako da uspeli smo da i... Da li naši studenti drže, da li vi držite korak sa kolegama iz, recimo, inostranstva? Da. To nam je prilično... Takođe i na fakultetu sva nastava je prešla na online, doduše sad se održavaju neka i uživo, ali uspeli smo sve da pređemo online, da se organizujemo i materijale, sve da... Dobro, ne mislim samo na tu vrstu organizacije, način predavanja i komunikacije, nego mislim u znanju, veštinama, onim čime se bavite ako je to predmet, recimo, vašeg nekog, vaše komunikacije, upoređivanja. Mislite... Pa naši studenti i studenti iz neke druge države, pošto govorimo o evropskom udruženju, je li tako? Da li ste nekako na istom nivou, treća godina u Beogradu i treća godina nekom univerzitetu u Francuskoj, na primjer? Pa postoje razlike, ima i jačih fakulteta od našeg elektrotehničkog, ali cilj organizacije jeste da sve to što oni znaju prenesu nama i mi njima, tako da ono čemu su oni više stručni podele sa nama i suprotno. Dobro. Stiže da se angažuješ, to smo videli i mislim koliko ti to doprinosi ta recimo komunikacija sa kolegama iz Evrope. Da li te možda privlači nešto u smislu ne mali broj tvojih vršnjaka prosto planira da se i fizički preseli u neke druge krajeve i iz različitih razloga? Pa mi čak i imamo priliku da idemo i studentske razmene i možemo i lično kod drugih članova organizacije da posjetimo i druge zemlje. Ja sam pre hteo isto da po završetku fakulteta odem u inostranstvo, ali trudim se da ostanem u zemlji i da napravim nešto svoje od čega ću moći da prihodujem ili da se zaposlim u nekoj firmi koja će zadovoljiti moje potrebe. Da, i da stvoriš sebi ovde perspektivu. Da. Za sada si freelancer, sam tako kažeš. Da, da. Je li ti se dopada taj status ili bi se možda zaposlio u nekoj dobroj firmi? Pa, iako freelance predstavlja moj idealan način prihodovanja, volim da sam samostalan i da sam biram šta želim da radim i na kojim projektima, ali isto tako je i nezgodno, odnosno rizično, jer postoji nesigurnost u konstantnom prihodovanju. Zato uvek gledam i da imam nešto sa strane, neki siguran posao za koji bi mogao da radim, iako bi više voleo da sam samostalan. Šta je idealna kombinacija? Mislim, kada bi mogao da biraš biram, i status i sve to ostalo čemu si pričao? Onda, kada bi mogao da biram, da svakog meseca, odnosno konstantno imam neke projekte koje mogu da biram ili koji sam sprovodim, koji donose dovoljan prihod za život. Dobro, ono što si rekao, neki stalni prihod. Projekti su uvek nešto što podrazumeva konkurs, pa proći ćeš, nećeš, pa postoji onaj vakum između konkursa i rešenja i tako dalje. Sa strane, neki posao, da kažem... Da li bi to bilo to sa strane, da li bi to bilo, recimo, neka profesura ili nešto, pa što se već baviš? Šta god, nešto što ne oduzima mnogo vremena, ali opet nešto što volim i što će mi dati bar neku sigurnost da imam jednostavno prihode. Dobro, pomenuo si slobodno vreme, ali u smislu da ti slobodno vreme od ovih drugih aktivnosti služi da učiš to slobodno vreme. A ono zbilja slobodno vreme i od učenja i od ovih aktivnosti, kako izgleda kod tebe? Pa, moje slobodno vreme je uvek samo stanem i razmišljam šta dalje da pravim, šta dalje
da izmislim i kada nešto smislim, onda naredne mjesece provodim u pravljanju ili unapređivanju svojih ideja. Naprimjer, u toku srednje škole dobijem ideju da napravim lasersku gitaru, konzolu za Tetris, neki website ili dizajn i onda se posvetim tome. Jesi to uspao? Jesam i lasersku gitaru i Tetris, imam i svoj website, radio sam još neke websajtove čisto ovako radi svog vežbanja. A danas svo slobodno vreme ide u organizaciju kurseva u ICER-u i pronalaženje sponzora i potencijalnih prijatelja koji žele da podrže projekat i također slobodno vreme učim japanski jezik. Aha, zato na tom sajtu piše ono srpski, engleski, japanski. Da, da, da. Gde učiš japanski jezik? Japanski učim samostalno preko interneta, nekih aplikacija, knjiga. A kako drugačije u tom slučaju? Dobro. Tako da snašao sam se sve preko interneta da uspem. Od 2019. sam polagao za prvi nivo, to se zove N5, i položio sam ga, tako da imam prvi sertifikat. A izabrao si težak jezik za nas, mislim, malo imamo dodira s japanskim, ali dobro, šta te, zašto baš japanski sad, to moramo pitati. To se desilo jednom kad smo bili na moru i već smo mi to već duže bili i meni je bilo dosadno i da li mi se... Koliko si imao godina, molim te? Pa to je bilo 2019. ja mislim, ili 2018. Dobro. I bilo mi je dosadno i gledao sam otprilike, odvek sam teo neki azijski jezik da probam, kineski mi se mi je izgledao malo komplikovano. Ali, japanski je jednostavno. Japanski je u stvari još i komplikovanije jer ima tri pisma, ali taj dan sam nešto uležao na plaži i video to jedno pismo i polako sam počeo da pamtim te znake. I za dva dana sam naučio jedno pismo, sutra dan sam naučio i drugo. Koliko ima znakova jedno pismo koje si naučio za dva dana? To je malo komplikovanije, ali oko 100 karaktera sam naučio za tih par dana. O, svaka čast. I onda kad sam vidio da mi ide, sam nastavio i dalje sa rečima i gramatikom. Dobro, nismo rekli na početku koliko ti imaš godina. Rekli smo treća godina elektrotehnike. Da, 21 godina. 21 godina. Dobro, sa 22 ćeš završiti fakultet i šta misliš onda dalje, kako ćeš, šta bi voleo da radiš posle? Planiram najverovatnije i master studije koje traju jednu godinu, to jest minimum jednu godinu, a nakon toga ću videti u zavisnosti da li i ovaj inovacioni centar bude zaživeo. Najviše bih voleo time da se bavim, edukacijom mladih, odnosno i sprovođenjem kurseva i dovođenjem novih ljudi, ali i također vidim sebi u nekoj kompaniji, zanima me i programiranje, web dizajn, tako da vidjet ćemo. Dobro, a ovo što će ti biti master studije, na koju temu to razvija? Nastavlja se računarska tehnika i informatika. Dobro. Nastavlja se ovaj sad smer koji sam. Dobro, hvala ti na ovom razgovoru. Želim ti uspeh u karijeri, će sigurno biti i pratit ćemo tvoje ovde uspehe i praktične radove koje si najavio sa polaznicima inovativnog centra. Važno, hvala vam.